Sa Kosova i Metohije potiču vrsni lekari, književnici, doktori nauka, sportisti, novinari, pevači, glumci. U godini za nama potrudili smo se da vam predstavimo mnoge od njih i u tome smo, nadam se, i uspeli. U ovoj prazničnoj emisiji Put do uspeha izdvojili smo delove razgovora sa našim gostima. Ovo druženje započinjemo pesmom. Estradni umetnik Ranko Šemić iz Prizrena otpevao je A za Prizren kad me pitaš i Prizrenska noć, ali još jednu iz Kosovskog Pomoravlja. Ja moram da izdvojim i pesmu Zaljubi se šeret mane i prvo bih voljela da čujem par stihova od vas. Zaljubi se šeret mane, gornjo malac, od gilane lepu vetu, kad videja pamet mu se oduzea. Ne se pravi čalamđija, još si mane ađamija, kuje more ađamija. Merak sam ti afrlija. Eto, to je pesma iz gnjilanskog kraja tamo i opevana po tom gnjilanskom dijalektu. A kome je posvećena? Pa, i ova pesma ima isto jedan čudnovat ovaj put do snimanja. Pesmu je napisao narodni poslanik Filip Stojanović, gnjilanac, koji je čuvao dosta dugo dok se ja nisam pojavio. U jednom razgovoru ponudio mi je da to snimim. Ja sam to sa zadovoljstvom uradio jer trenutno pripremam jedan album sa novim kosovskim pesmama, ali urađenim u etno stilu. Tako da sam i ovu pesmu uvrstio u taj novi CD. Posle mnogo godina uspešnog rada dobili ste i status estradnog umetnika. Jeste, na što sam jako ponosan. Dobio sam status istaknutog umetnika Republike Srbije za svoj dosadašnji rad pre dve godine. Tako da to je neki vrhunac možda moje karijere. Mi smo kao Srbi poznati u svetu i po sportskim uspesima. Jedan od mojih prvih gostiju bio je košarkaš Marko Simonović iz Prištine, srpski reprezentativac sa kojim sam šutirala par koševa i koja nisu baš tako izgledala loše. Pa nas nekako uniforma mnogo veže. Ja mogu reći da je jako puno muške populacije kod nas ili u policiji ili u vojsci. To su uglavnom sve visoki oficiri i ja sam jako ponosan na sve njih. Kako moj pokojni deda, pokojni otac isto. Brat jedan, drugi stric, tako da verovatno bi ja tim putem da nisam ovim. Sa 13 godina ste napustili Prištinu. Kako pamtite svoje odrastanje i detinjstvo u ovom gradu? Pa pamtim dosta, stvarno pamtim dosta i jako je lepo sećanje. Jako su lepe uspomene i onako neretko me uhvati i neka nostalgija. Tako, iako sam ja bio dete kad smo mi napustili Kosovo, imao sam dosta drugara, porodice dole, familija naša, mi smo svi nekako bili jako bliski, mislim i dalje smo naravno. Moja majka ima dve rođene sestre, moje dve tetke koje imaju jedna troje dece, druga troje, nas je dvoje, ja i sestra moja i mi smo se baš onako, bili smo kao jedna kuća. Svi zajedno smo živjeli i naravno šira porodica i familija. To zajedništvo je zapravo i svojstveno o Srbima dole na Kosovu i Metohiji. Apsolutno je tako i mogu vam reći da dosta ljudi ovde po reći u Srbiji i Kosovo je naravno Srbija, nego rekao bih po Beogradu i tako dalje. Često ume to da kaže, vi ljudi sa Kosova jako ste
bliski svi i u žargonu rečeno držite se zajedno i ja stvarno sam srećan što je to tako, jer ja mislim da je to najveća radost kada čovjek ima bliske ljude koje voli i kada ima oko sebe. Koju ste osnovnu školu pohađali? Ja sam išao u osnovnu školu Aca Marović. To je bila u tom trenutku srpska škola, znači samo srpsko odeljenje, nije bilo ni jedno istureno odeljenje albanske nacionalnosti. I mogu vam reći da mi je ostalo u lepom sećanju. Dobra škola, dobro društvo. Ja sam godinu dana ranije krenuo, kada je krenulo bombardovanje, bio sam u 7. razredu osnovne škole. Ali i dan danas, i naravno posle toga smo se preselili u Beograd, ali i dan danas sam u kontaktu sa tim drugarima iz osnovne škole i kad imamo vremena, viđamo se i jako bude prijatno i lepo i volimo da vidimo jedni drugi, da se čujemo i naravno tu smo uvek jedni za drugi, šta god treba, dobro loše da se podeli. Sa košarke prelazimo na kickboks jer imamo aktuelnu svetsku i evropsku šampionku Nataliju Savić iz Kosovske Mitrovice. I sa njom sam malo trenirala, ali i razgovarala o ovim važnim takmičenjima. Čupka, da li sam ja spremna za treniranje kickboksa? Jeste, u svakom smislu. Hvala ti. Drž se, Bojane! Prošle godine si osvojila svetsko, a ove godine 30. avgusta si osvojila i evropsko zlato. Kakva je bila konkurencija na evropskom juniorskom prvenstvu u Mađarskoj? Tako je. Ove godine je bilo to evropsko prvenstvo. Mogu reći da je bilo skoro 2000 takmičara na samom prvenstvu. U mojoj kategoriji je bila veoma jaka konkurencija, zaista. Čak mogu reći, možda je bila i jača nego na svetskom prvenstvu. U prvom kolu sam radila protiv Ruskinje, koja je jako, jako dobra takmičarka. Kasnije, zapravo, u polufinalu sam radila protiv Turkinje i u finalu ponovo protiv Ruskinje. Međutim, u finalu sam se susrela sa Ruskinjom sa kojom sam radila i finale svjetskog prvenstva. Mada mogu reći da sam ove godine sva tri meča odradila bolje nego na svjetskom prvenstvu, zato što sam se, možda sam bila odmornija pred pripremni period i onda sam u pripremnom periodu mogla da dam sve od sebe. Tako da sam se jako dobro spremila, mogu reći slobodno i bolje nego prošle godine, jer se sve nekako to uskladilo, bila sam odmornija i mogla sam jače da treniram, tako da mislim da sam se ove godine pokazala u boljem svetlu nego prošle godine, iako sam i prošle godine dala svoj maksimum. Mitrovčani su ti po povratku priličili lepi svečani doček. Kako si se tada osjećala kad si svoj da svobe? Pa to je zapravo bila moja porodica. U krugu stvarno najbliži su bili i moji najbolji prijatelji. Oni su me dočekali i bila sam jako srećna jer toliko dugo nisam bila kući, bila sam pre toga na pripremama sa reprezentacijom na Kopaoniku, onda na takmičenju nisam ih dugo videla, uz to ni sa kim nisam ni podelila taj veliki uspeh. I onda sam bila, naravno, presrećna kada sam ih sve videla kako su se okupili na jednom mjestu, samo eto, da me vide, da me dočekaju ili... Da podele svoju radost sa tobom. Da, ili ja sa njima. To je uzajamno. Da. Mogu reći da su ujak i tetka došli u Beograd da me pokupe na stanici kada sam stigla iz Mađarske i tada sam bila jako srećna zato što, eto, prvi put da me neko čeka, da je neku mogućnost zapravo da me sačeka negdje. Jer u principu veći deo reprezentacije iz Beograda. Tako da, eto, i to je bila jedno veliko iznenađenje za mene, jer, ne znam, da je i mene dočekala porodica isto kao i njih i eto, nisam se izdvojila po prvi put. Tako da i to je bilo ogromno iznenađenje za mene, a kasnije, naravno, i kada sam stigla kući, svi ti ljudi koji su me dočekali. Kako reaguju tvoji školarci, tvoji drugari kad se vratiš tako i kući, doneseš zlato celom gradu, ali i njima?
Pa kad sam došla u školu, pošto sam, ono, videli smo se prvog dana škole odmah, njima je sve to bilo normalno, kao pa mi smo to očekivali. Znači, nema iznenađenja. Pa nisu nešto pretarano bili iznenađeni, ali naravno dele sreću sa mnom. Jel sme neko da se kači sa tobom? Evo, ja ne bih smela sada ništa da ti kažem što ti ne bi voljela da čuješ. Jel ovako važiš za najjaču curu? Jel se plaše malo ti dečaci ili devojčice? Pa ne znam, nadam se da ne, zato što ne znam, ne koristim sport van ringa, tako da mislim da niko nema razloga za strah. Obeležila ga je uloga malog Stanoja u filmu Montevideo. I to mu je, kako kaže, najlepši period u životu. Glumac Predrag Vasić iz Gnjilana danas nije više tako mali, studira Akademiju umetnosti u Beogradu i nedavno je sa profesorom Aleksandrom Lazićem uspešno realizovao pozorišnu predstavu Arhangelov vojnik. Sve uloge do sada zasenila je uloga malog Stanoja u filmu Montevideo i prvi i drugi deo. Ja mislim da si tu briljirao. Znači, bolje od toga pogledat ću u narednom periodu ako bude. Hoću da mi ispričaš kakav je to period za tebe bio i uopšte u tvom životu, budući da si glumio sa sada veoma poznatim glumcima, ali uopšte šta je za tebe značila uloga malog Stanja? Najlepši period mog života. Tih 4-5 godina koliko smo i snimali i promovisali film, mislim da je to najlepši deo mog života. Ja sam tad na Montevideo, ja sam sve radio prvo u životu. Znači, prvi put sam se obrio. Počeli su, ono, evo sad se vidi, sad se brijem već pogod sam koji put. Znači, tad su mi krenule te dečačke dlakice. Prvi put sam se brio, prvi put sam popio rakicu i sve to što ide prvi put. Tako da imam, da gajem posebne osjećanja prema tom filmu i sa tim ljudima mislim da su mi jako dobro čuvali, da su mi jako davali dobre savete i pokazali su mi samo ovako su mi otvarali ulice. U životu ja sad trebao da izaberem u koju ću ulicu da uđem. I jako sam im zahvalan i zapravo Draganu Bjelogrliću koji me izabrao za taj film. I stekao sam stvarno prvo kolege, ne, prvo prijatelje. Pre svega prijatelje sam stekao u životu. Oni su naravno stariji od mene. Ali mislim da sam jako, u tom periodu, jako sam dosta sazreo preko njih. I naučio sam dosta o životu, o filmu, o ulogama, o načinu života, o načinu življenja. Jednostavno, mislim da dok su moji drugari, to sam rekao i malo pre, dok su se igrali, ja sam bio na snimanju i nikada nisam bio sa mojim vršnjacima, ali sam bio sa starijom ekipom koja me čuvala, bukvalno. Ja ne znam osobu na snimanju od šminkera pa do rekvizitera koja me nije čuvala. I uvijek su me i hranili i davali mi sve. Nenad Heraković je imao foru, mi kad sedemo kao da ručamo, uvijek su govorili jedan pećicino. Tako da, eto, to je to. Bilo je lepo i zabavno. Uf. Sedeli smo pre neko veče, ja i Hera, i prisjećali smo se kao i snimanja i života i gde smo sve išli i nekako mi je nekak nostalgija mi se javila, pukavno su mi bilo oči pune suza kako bi vratio taj period, ali nažalost ne mogu ništa da vratim, mogu samo da u daljim situacijama to živim. Pred premijera i prvog i drugog dela filma bila je na Kosovu i Metohiji. To je za sve bio veliki događaj. Ja sam, sećam se, medijski pratila pred premijeru u Gračanici kada je Bjelogrlić sa ekipom glumaca došao. Ti sa njima tada nisi bio, ali želim da pogledamo zajedno delić izveštaja sa tog veoma kulturnog događaja. Može. Gračanica, 14. januar 2014. godine. Dan kao i svaki drugi, ali nije. Ne dolaze svako malo zvezde srpskog Holivuda u naš kraj. Hey!
Nestrpljenje raste. Znatiželjni građani odmah su požurili da iskoriste priliku i pogledaju film, ali i upoznaju filmske junake. Malo, malo bite tako, malo neću jako, malo bite samo onako, samo malo, malo bite tako, malo neću jako, malo bite samo... Počelo je okupljanje ispred Doma kulture, gde je u 13 sati zakazana prva predpremijera filma. Odbor za doček spreman. Suknjica ti malena, vide ti se kolena, jo. Kako su sati prolazili, sve je više bilo zainteresovanih, pa se broj sa 800 povećao na 3000 i još jednu projekciju u 19 sati. Tačno po planu, filmska ekipa je stigla, a sa njom i oko 20 mojih kolega iz različitih beogradskih, ali i domaćih medija. Gračanica je dobila svetsku premijeru filma Montevideo, vidimo se, dan ranije nego Beograd. Samo da znaš da su svi Moravci bili jako ponosni na tebe i čekajući onako da uđem i odgledam film u toj gužvi masi, samo je moglo da se čuje, jel znate, mali Stano je iz Gnjilana, naš Gnjilanac. Da li ste čuli za selo Lovac kod Banjske? Tamo danas Srbi više ne žive, ali žive legende o ovom mestu. Njih od zaborava čuva književnica, TV kritičar i urednica Milica Jeftimijević-Lilić, dobitnica mnogih srpskih stranih nagrada i priznanja. Njena poezija i kritika prevedena je na 30 svetskih jezika. Milice, kada vas neko od prijatelja iz Beograda pita kako izgleda vaše rodno mesto Lovac kod Banjske, šta mu vi kažete? Pa pre svega kažem da je to lovište Strahinjića bana i odmah realni prostor selim u neko mitološko i bajkovito vreme. I za mene je naravno ono veoma važno jer sam tu prvi put videla sunce i postala svesna da postojim. Ono je važno i za moje stvaralaštvo jer je nekako jedan toponim koji me određuje, odakle smo krenuli, negde u svesti imamo sav taj ambijent i prostor. Nažalost, to je danas prazno, nenaseljeno mesto, svi su otišli odatle, ali postoji groblje, postoji crkvište i svake godine 9. avgusta organizuju se litije, organizuje se okupljanje. Ljudi koji ma gde da žive u svetu dolaze tog dana i ljudi se vesele, čitaju molitve, obilaze grobna mesta svojih predaka. I to je, dakle, živo u tom smislu. Živo je, naravno, u mojim sećanjima. Često se noću, kad spuštam glavu na jastuk, ja vidim sve te predele koje sam bila zagledana kao u neku nepreglednu, beskrajnu tajnu. Tu tajnu i dan danas odgonetam, ali odatle je sve krenulo. Ljubostinja, dar ljubavi. Nek nas spoji, ospokoji. Molitvu će moćan čuti, zla suzbiti, milošću nas obasuti. Duh carice i Lazara, što ljubavi hram digoše, da govori o trajanju, o ljubosti i spajanju dobra s dobrim, čilim pravim, da nas seti, opomene, zaustavi u nameri naopokoj razdelnici. U nama se romor čuje i kazuje. Ljubostinju pohodite, vreme sili odoleva i istina krepo stinja i plaminja. Vrle štiti od zverinja, ljubost, ljubost, ljubostinja, od zla brani, ljubav stani, otvorite dveri sami. Milice, meni je ova jedna od omiljenih, a koja je vama? Hvala, divno. Ja volim tu pesmu. To je jedan diptih, dve pesme posvećene ljubostinji, gde na jedan način pravim izvesnu paralelu sa sudbinom. Carica Milica je bila takođe udovica i ljubav udovicama znači mnogo jer ih vezuje za prethodni život, za ono što je bio deo njih. A s druge strane, carica Milica je u ljubostinji sahranila kosti kosovskih junaka. Pa je u tom smislu meni ljubostinja bila vrlo inspirativna kao
kao mesto, jedno mesto Kosovo sam već izgubila bila, a došla sam na mesto gde su kosti oni koji su dali živote za Kosovo i Metohije i sa lipama koje su tamo odcvetale, ja sam našla neku paralelu da su to njihove duše i da me to prati, da me to nekako pokreće. Ne znam, mnoge pesme su mi dragocene. Celu jednu knjigu imam na te teme, poema Čaranje, odnosno to je više spev sastavljen od 33 pevanja u kojima se na neki način opeva celokupna srpska istorija i sva ta stradanja, ali naravno imam pesme iz domena poetike. Za mene je veoma važno promišljanje o poeziji kao fenomenu i imam dosta takvih pesama i knjiga čak na tu temu. I naravno, duhovnost je jedna od mojih velikih tema, razmišljamo o Bogu, o odnosu prema večnosti i tako dalje. A naročito posebno meni zanimljivo pevati o ljubavi, razmišljati o ljubavi, jer je ljubav nešto što određuje svakog čoveka i što je na neki način nešto u čemu se pronalazite. Pa eto, sad bih prosto jednu kratku pesmu, kratko jedan odlomak iz jedne pesme napisane za jedan konkurs u Italiji, koja mi je donela jedno lepo priznanje Omađo Mediteraneo. Pesma se zove Mugello, a tema je bila opisati lepotu mesta Mugella. I sad, ja sam se naravno dosetila da to bude ljubavna pesma i da o lepoti svog zavičaja govori devojka. Očaran Firencom stajao sam na trgu, slep za sve oko sebe. Tek prenu me ljubki glas, parli italiano, govoriš italijanski. Pogledao sam je, od njenih očiju se prepao, zadivljen, izgubih dah. Govorim samo jezik ljubavi, rekoh. Ah, kakav lažov, vrisnule smejući se. Tek moja sudbina bi zapečaćena. Pođoh za njom bez daha. I tako dalje. Milice, Italija je velika inspiracija. Jeste, zaista. Počeo od renesanse, od mojih studentskih dana, kada sam se oduševljavala književnim temama, nadasve muzika, filmovi. Jezik. I imala sam sreću jezik. A pre svega i posle svega njihov jezik, koji je za mene muzika. Ja inače reagujem jako na muziku. I Italija me zaista nadahnula. U Italiji sam jako dobro primljena. Možda je preterano reći da sam možda čak i popularnija tamo nego ovde, ali nagrade koje sam tamo dobila i pozivi koji mi dolaze otuda, antologije koje objavljuju moje pesme, to potvrđuju, tako da to neskromno je možda tvrditi, ali naprosto je to jedna biografska činjenica. Ne smemo zaboraviti šta se sve dešavalo srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Moramo da svedočimo o događajima koje smo preživjeli. Moj naredni gost upravo to i čini. On je bio direktor Kliničko-bolničkog centra Priština sa sedištem u Gračanici, dekan Medicinskog fakulteta u Kosovskoj Mitrovici, prorektor i rektor Univerziteta u Prištini. O teškim godinama za univerzitet i klinički centar govori profesor dr. Rade Grbić. Sada se malo vraćamo u vreme kada ste bili direktor Kliničko-bolničkog centra Priština. I tada i sada se tu leče i ljudi iz Sirinićke župe, Kosovskog pomoravlja, Metohije, centralnog Kosova. Recite nam, da li je bila velika odgovornost biti direktor ovako jedne važne medicinske ustanove? Ja sam postao direktor Kliničko-bolničkog centra 1998. godine. To je još dok je Kliničko-bolnički centar bio u Prištini. Taj Kliničko-bolnički centar je bio po veličini druga zdravstvena ustanova u Srbiji. Recimo, daću vam podatke da je u to vreme je naš Kliničko-bolnički centar imao negde oko 3950 zaposlenih i negde oko 2700 bolesničkih postelja. U isto vreme, recimo, Niški kliničko-bolnički centar imao 1700, Novosadski 900. Znači, Novi Sad je imao tri puta manje bolesničkih postelja od našeg kliničko-bolničkog centra. To je zaista bila jedna impozantna ustanova sa 14 klinika koja se prostirala na 44 hektara. Zaista je bio veliki izazov biti na čelu jedne takve ustanove, pogotovo što sam ja tada imao 38 godine i faktički ja sam bio najmlađi direktor tih kliničko-bolničkih centara u Srbiji. Nažalost, ratna zbivanja i sve ono što se desilo dovelo je do toga da nas proteraju iz tog kliničko-bolničkog centra.
Ono što mogu zaista sa ponosom da istaknem, to je da su svi naši zaposleni, znači i lekari, i to srednje medicinsko osoblje, zaista bili na visini zadatka, pogotovo u vreme bombardovanja. U vreme bombardovanja je bila jedna veoma komplikovana situacija u toj ustanovi. Mi smo faktički na istom mestu imali bolesnike civile, imali smo ranjene civile, imali smo ranjene pripadnike Vojske Jugoslavije i Ministarstva unutrašnjih poslova i ranjene pripadnike OVK. I u svemu tome bilo je zaista veoma teško održati jedan nivo pružanja usluga. Mogu reći da su naši lekari, pogotovo lekari na tim hiruškim granama, jer uglavnom se radilo o ranjenicima i oni su zbrinjavani na hiruškoj klinici, zaista bili na visini zadatka. I mogu vam reći da je posle tog završetka rata, posle našeg proterivanja iz Prištine, da i Međunarodni crveni krst i mnoge druge organizacije da su proveravale naš rad. I da zaista, jer je bilo svakojakih priča, vi znate, mislim, različite priče su se plasirale posle rata i svi su dali zaista vrhunsku ocenu o našem radu. Naši lekari su zaista bili na visini zadatka i pokazali maksimum humanosti prema svim pacijentima, znači bez obzira na to, mislim, znači bez obzira na njihovu nacionalnu pripadnost. Kao što sam već rekao, toga dana kad je na poslu kidnapovan profesor Tomanović i kada su mene pratili do kuće, verovatno sam, bilo je predviđeno da ista takva sudbina zadesi i mene, jer nekako, pored toga što su, znači mimo svih pravila, mimo svih propisa, pripadnici OVK došli u našu ustanovu, mi smo i dalje ostali da radimo. Mi smo dalje ostali da radimo i mi smo pokušavali da ostanemo uz naše pacijente. U jednom trenutku je verovatno bila pretpostavka da bi kidnapovanje profesora Tomanovića, da bi napad na, da tako kažem, viđenije lekare i nastavnike u tom centru doveo do toga da oni nas potpuno proteraju iz te ustanove. I to se i desilo. Znači, toga dana mi faktički taj 24. jun 1999. godine možemo smatrati za faktički prestanak rada tog KBC-a, odnosno za naše definitivno proterivanje iz te ustanove. U prvoj sezoni emisije Put do uspeha ugostila sam ortopeda koji je prvi posle 1999. godine ugradio pacijentu veštački kuk u kliničko-bolničkom centru Priština sa sedištem u Gračanici. U narednim minutima docent doktor Dejan Tabaković. Kliničko-bolnički centar sa sedištem u Gračanici je nekako stožer medicine na Kosovu i Metohiji. Koliko znači preostalim Srbima koji se tamo leče? Pa, ono što mogu da kažem, a to je i mišljenje ljudi koji žive i dan danas dole, i oni to isto takođe stalno potenciraju, da pošto je bilo nekih pokušaja, znači čak i nekih situacija kada se pretilo da se zatvore te bolnice, koliki je taj značaj, upravo govori to da taj narod misli da tamo ako nema gde da se leče i ako nema gde da idu u školu, onda nemaju ni razloga da ostanu dole. Dosta ta bolnica, odnosno kliničko-bolnički centar Priština sa svojim tim bolnicama značitom narodu, mnogo pacijenata je, odnosno mnogim pacijentima, velikom broju pacijenata je pružena
adekvatna pomoć. Eto, recimo, jedan primer. Znači, pre par godina, mislim da ima više od pet, nisam siguran, dok smo, eto, neko vreme odmora, znači, za vreme nekog odmora, sedeli, razgovarali, dobili smo, najavljeno nam je da nam stiže pacijent koji je povređen nožem. Nismo znali o kakvoj povredi se radi. Kad su doveli pacijenta, znači tamo postoji ta hitna pomoć, kolege su brzo reagovali, doveli pacijenta i tada ta mešovita ekipa od dva hirurga, znači plastični hirurg, anesteziolog, ortoped, svi smo mi ušli u salu i zahvaljujući tim lekarima, znači radilo se o povredi srca, radilo se, taj dečko imao tada, mislim, 17 godina, ubod nožem u predelu sredogruđa i zahvaljujući tim lekarima njegov život je spašen. Da nije bilo tih lekara, ne bi moglo da se pomogne tom momku. Kad je moj kum, kolega, lekar, docent Božidar Odalović, pisao rad o tome, recenzijona komisija mu je rekla, pa nije ništa to, ne znam sada, rade se te operacije u drugim ustanovama, ali je interesantno što u ustanovi tako malih mogućnosti urađena tako velika operacija. I taj pacijent je prošao bez ikakvih komplikacija. To je eto jedan od primjera. Tada, u to vreme je kliničko-bolnički centar Prištinu dobio nagradu večernjih novosti. Mislim da se zove nagrada za podvig godine. Tako, mislim da je. Vi ste i prvi ortoped koji je posle 99. godine sa timom lekara u Gračanici obavio operaciju, odnosno ugradnju veštačkog kuka jednom pacijentu. Da. Ta misija naša da mi formiramo tu bolnicu je stvarno uspela. Znači, kad smo došli u toj bolnici, bilo je, znači, ne mogu da kažem da nije bilo lekova, bilo je tu lekara, tu je, moram da istaknem, doktora Dragana Perića, magistra, dečijeg hirurga, upravnika bolnice Simonida, koji je sve vreme ostao tu i još tu ima nekoliko lekara. Svi ljudi koji su odozdo i koji su gravitirali prema toj bolnici, znaju koliko su ti lekari učinili za njih. Međutim, njih je bilo malo i nisu oni mogli sad sve da pokriju. Znači, kada smo došli tamo, recimo, rekli smo da postoji tamo ginekologija i da se obavlja veliki broj porođaja. Ja sam eto tada nekako uspeo da formiram neki dijagnostički centar za tu decu, da imaju kom, da ti ljudi jednostavno tad nije bilo moguće kretati se i da ta deca dobiju potpuno na suptu potrebno, znači prevenciju, pregledima kukova i tako dalje. Kasnije su i naše želje rasle, tako došli smo i na ideju da radimo i neke veće operacije. Govorim sad što se tiče ortopedije, kolege su drugih specijalnosti su takođe to radili. I onda smo prvo, međutim, bilo je teško doći do tih sredstava, zahvaljujući pomoći, opet, malo pre sam rekao, velika dela, ne mogu bez pomoći drugih ljudi, pomoći ljudi iz tih društvenih struktura i tako dalje. Obezbedili smo neku donaciju, pacijent se javio koji imao tegobe, i uspešno je to završena ta operacija, pacijent je dobro. Tako da, ta bolnica ima mogućnosti, samo nam treba još više sredstava. Sada trenutno postoji, znači, bilo je tu perioda i teškog, kada nije bilo dovoljno materijala da se u potpunosti pomogne našim pacijentima. Mislimo da dolazi neko bolje vreme. Promenjene su neke strukture, promenjeni su neki uslovi, pa vidjet ćemo. Znači, čak imamo i obećanje da ćemo da dobijemo i bolnicu.
Moj sledeći gost rođen je u Kosovu Polju. Radio je mnoge poslove dok nije shvatio da je gluma ono čime bi voleo da se bavi u životu. Danas kaže da nije pogrešio. Predstavljamo vam glumca Miodraga Rakočevića, direktora Kulturnog centra Čukarica. Ja sam pre nego što sam to sebi osvestio, radio puno toga. Od, ne znam, šnajderaja u fabrici konfekcije Jumko Kosovo Polje do, pa boga mi, do zatvora. Radio sam i u zatvoru. A između zatvora i tog šnajderaja bilo puno toga. Bio sam instruktor vožnje, vozio sam veliki kamion, damper koji se vozi samo po kamenolomu, vozio sam kamen. Bio sam inkasant, šta sve, radio u biblioteci, nabavljač i puno, puno toga. I negde je, a želja za scenom je bila profilisana tako što sam igrao u folkloru. I išao na radne akcije i tamo glumio u skečevima. I ja sam u stvari celoga života svog na sceni. I nekako je tinjala, a pre mene iz Kosova Polja u glumce, tačnije glumica, otišla Andrijana Videnović. I ona je znala sa svojih 16 godina šta hoće i otišla je sa 16 upisala. A ja sam malo možda bio pod pritiskom vaspitanja u kući ili sredine. To nekako nisam ni smeo sebi da priznam. Jedne godine za Badnje veče dođe profesor, kad je već počela akademija sa radom, dođe profesor Radovan Knežević, profesor dikcije. Družio se sa jednim mojim prijateljem, pošto sam se ja družio malo sa malo starijim. I odemo sad, čuvena kafana Fontana, odemo za Boga Badnje veče da predvorimo, da sačekamo Božić. I ja tu celu noć zabavljam društvo, spojili smo nekoliko stolova, sve te, da bi mi on pred zoru rekao, jel bi ti upisao glumu? Pogodio me u epicentar postojanja, da. A kako sam onako krio te neke, mogu slobodno da ih nazovem komplekse, kao i sve što kriju svoje te neke komplekse, a pritom radio, bio nabavljač, imao para. Rekao, ima što vanredno? Eto, kaže, ne može vanredno, batali. Da bi ta želja počela da, mislim, pošto je on posejao to seme, onda je to počelo da kulja, posle par godina ja mu se obratim, Radovan, ja mu ću da me malo spremaš za prijem, mislim, ne znam šta treba. I on mi predloži nekoliko tekstova. Ja to spremim, naravno tu prvi put ne prođem. Ne prođem, nisu mi primili te prve godine. Ja se godinu dana spremam za sledeću i sledeće godine budem primljen u klasu profesora Boška Dimitrijevića. On je nama prvi profesor, mi smo njemu prvi studenti i mislim da je to bio jedan dobar spoj. Danas ste direktor Kulturnog centra Čukarica i to je nekako slično vašoj primarnoj profesiji. Pa da. Da, zakonsko rješenje, uslov govori da direktori ovakvih ustanova moraju da imaju umetničku školu. Ja sam ispunio taj uslov, ispunio sam sve ostale uslove sa programom, sa svim tim stvarima 2014. kada je to traženo. I evo, ostao sam, jedan od, kako bih rekao, prvih stvari sa kojim sam ja nastupio, svi oni koji imaju šta da kažu sa scene, a nemaju gde, neka dođu u Kulturni centar Čukarica. I onda je to krenulo. Pored postojećih poslova koji su bili, koje nisam hteo da gasim, već ako se nije neki ugasio sam od sebe, a malo je takvih aktivnosti, ja sam pokrenuo, logično kao pozorišni čovek, pokrenuo sve te scenske umetnosti. Tako da ima u novembru... Wrestle Fest. Ili u decembru, da, to su dva festivala koja su u novembru ili u decembru, sad ne znam tačno program. Vrh srpske opere, Jasmina Trumbeta što svojim kolegama će pevati ovde, evo baš na ovoj sceni. Tako da je... Zamislite, a da ne kažem, evo, mi smo u scenografiji, ovo malo pre što rekao, u scenografiji ide Andrija Milošević, Viktor Savić, Sloboda Mićalović i još neki glumci, izvinjavam se, što ne znam koje, nisam ih ni video u stvari, pod rediteljskom palicom Nikole Pejakovića, ovde spremaju
predstavu i ovde prave veliko pozorište, naravno u kući kulturnog centra Čukarica, pa mogu slobodno da kažem i pod, ako ne pod rukovodstvom, onda pod vrlo tesnom saradnjom sa kulturnim centrom Čukarica, pošto nam oni dođu kao u tom smislu, u pozorišnom smislu kao velika pomoć na kraju krajeva, to su imena koja će sigurno privući i publiku i ostale pozorišne radnike da dođu ovde da više stvaraju i da rade. U našoj emisiji dotaknemo se i aktuelnih tema kao što su male hidroelektrane i neki naši srpski izumi. Najbolji sagovornik na tu temu bio je stručnjak za elektroenergetsku bezbednost, počasni konzul Mađarske u Srbiji Milan Radunović. Mala hidroelektrana je nezaposednut objekat. Mala hidroelektrana ima zadatak da reguliše vodotok, da sredi, da nema prljavštine, ali i da zadrži, da kažem, život flore i faune i riblji fond i tako dalje. Ali, mala hidroelektrana treba da ostane u tom seocetu, selu, mestu, kako god ga zvali, nešto kao crkva. Da kogod od meštana prođe, što ja kažem, prekrsti se i kaže hvala Bogu da je ovde. Znači, suvlasnik svake male hidroelektrane treba bude mesna zajednica. Od profita koji se stvore, godišnjeg profita, 10% treba se da mesnoj zajednici. Ali i da se vodi računa gde su otišle te pare. Za adaptaciju škole, za put, bolnice. Za bolnice, za bilo šta. E, u tom slučaju je suvlasnik elektrane svako od tih stanovnika malih mesta. Ovako stvoreno je neprijateljstvo, oni u malim tim hidroelektranama vide neprijatelja. Svaka elektrana, svaki novi objekat predstavlja atak na ekologiju. Ali, pa i ovi mobilni telefoni. Sad svi pričamo o elektroautomobilima. Pa gde ćemo puniti te elektroautomobile? Moramo napraviti termoelektrane da bi punili. Znači, to je jedan... I sad treba vidjeti šta je bolje, da li benzinski motori koji imaju dobro sagorevanje ili elektroautomobili koji trebaju da pravimo elektrane. Znači, to je jedan krug koji traži struku, traži i razgovore, traži kroz razgovore edukaciju. Ali čini mi se, ovo sad, vraćam se na male hidroelektrane, uopšte na te objekte kod nas vlada neznanje. Je li država iskoristila sva ta znanja koja ste pokupili po tim međunarodnim projektima? Ja često kažem, nisam ja pametan, nego je država uložila u mene. I mislim da nije iskoristila. U Iraku sam isto radio, to sam zaboravio, u Iraku smo radili revitalizaciju termoelektrana nakon prvog bombardovanja. Znate, pored toga, oni su tražili da im mi damo konsultantske usluge kako smo se mi branili od onih mekih bombi. To su svi mislili da smo, čak i u novinama pisalo, smislili smo neku tekućinu pa ona skuplja, to su aluminijumske niti koje bukvalno lebde. Ne možete da ih skupite, vi ih skupite, pustite na zemlju, oni ponovo se dignu gore i ponovo naprave kratak spoj. I nismo mogli da im kažemo niti da smo izmislili hemiju, ni ništa. Dvoje, troje inženjera iz elektroprivrede je brezovim metlama i ribaćim četkama čistili smo to. Jedino se brezovim metlama može pokupiti ta... A kako da vi kažete da je to svetski izum? Tako da, eto, ima simpatičnih događaja. Praznici su i svi volimo da ih dočekamo u krugu porodice. O značaju zajedništva govori i nekadašnji glavni urbanista Beograda, rođeni Prištevac Milutin Folić. Često organizujemo okupljanja kod mene kući ili kod oca ili kod brata, a gde su svi klinci na okupu. Brat ima troje dece, dakle tri dečaka. Ja sam počeo sa ženskim detetom, nadam se da ću tako i nastaviti, prosto da se napravi taj balans. Uvek sam više volao žensko deco, ali vidjet ćemo naravno šta Bog da.
Zadržali ste tu povezanost porodica dole sa naših prostora i ovde se često, kao što rekao ste, okupljate i ta povezanost, taj osjećaj porodice i kod vas prisutan? Pa jeste. Eto, moji brati, recimo, dakle, žene od mog brata je iz Jakovice. Dakle, oni su praktično 99. godine prešli u Beograd. Moj kum je takođe odande. Gotovo stalno smo zajedno. Naravno da imamo puno prijatelja koji nisu odande, ali je nekako lepo i zadržati tu vezu. Imam čak i, da kažemo, i rodbine koje i dalje na Kosovu i Metohiji. Neki su se preselili u Srbiju, ne samo u Beograd. Neki su se preselili u Crnu Goru. Inače, Folići potiču sa severa Crne Gore. Tako da imam i tamo dosta rodbine, ali naravno i u Vojvodini. I sad to je nekako sve, da kažemo, možda i teško držati na okupu, ali je veliko zadovoljstvo kada se to uspe. Kada se tako skupite, pričali se malo o Kosovu i Metohiji, vraćate li se sećanjima svojim gradovima? Pa gotovo da je nemoguće to preskočiti, mislim. To je u krajnjoj liniji i svakodnevnica naša. Kažem, moj otac i dan danas predaje u Kosovskoj Mitrovici, moj brat takođe. Dakle, on je pošao njegovim stopama, on je doktorirao isto kao i moj otac ovde na Beogradskom univerzitetu, ali predaje, dakle, na Arhitektonskom fakultetu univerziteta u Prištini, koji je trenutno dislociran u Kosovskoj Mitrovici. Oni su, ja mislim, jednom nedeljno ili jednom dve nedelje svakako dole i, mislim, jednostavno to je nešto što je naša svakodnevnica, to nije uopšte znak pitanja. Nedavno smo imali posetu delegacije grada Beograda Kosovskoj Mitrovici, odnosno severu Kosova, i pošto je tema bila malo drugačija od urbanizma, ja nisam bio u toj delegaciji, ali su moje kolege, kad su se vratili, bili oduševljeni, kad su saznali da je moj otac projektovao, recimo, crkvu u Leposaviću, ali to je samo jedan od desetine crkava koje on projektovao na celoj teritoriji Kosova i Metohije, i porušena crkva u Đakovici koja je bila i u centru i u Piskotama pored Đakovice, i crkva u Pećkoj Banji, i crkva u Obiliću, i još niz objekata koji su ostali dole, neki su opstali, neki nisu, ali svedoče o prisustvu i dalje, jel tako, na tim prostorima. Naš gost bio je i doktor književnih nauka Milutin Đuričković, značajan ne samo po svom uspešnom radu, već i mestu rođenja. Ovaj dečiji pisac, čiji su romani prevođeni na više od 40 stranih jezika, rođen je u Dečanima, a za decu na Kosovu i Metohiji kaže da su Božija. Za mene su deca na Kosovu i Metohiji posebna. Ja kada sam nedavno bio u Orahovcu i kada sam čitao njima, imao sam jedan poseban doživljaj i utisak koji mi dan danas, da kažem, neizbrisiv. Lako je biti dete u Beogradu, ali nije lako biti srpsko dete u Orahovcu i Goraždevcu. To su Božja deca i želim da i dalje ostanu tako hrabra, istrajna, da budu u svoj zavičaj i da znaju da nisu zaboravljena i da ćemo uvek biti uz njih. Thank you.
Predstavili smo vam samo deo vrednih čuvara Kosova i Metohije. Još zanimljivih i uspešnih razgovora vidjet ćete u božićnom sumiranju. Zdravi bili, veseli i čili i u novoj 2020. godini. Srećna vam Nova godina!